Na osnovu čega, gospodine Šešelj? Obratio vam se, samo je odgovorio da on rešava probleme zakonom koje ste vi... Nisam čuo. Neistinu. Repliku. Rekao je da se problemi o kojima sam ja govorio zapravo rešavaju ovim zakonom, što je apsolutno neistina. A drugo, izneo je neku insinuaciju o Libiji. Ja insistiram da se on izjasni kakva je to insinuacija. Jel mene nečim vezuje za Libiju, osim što sam veliki simpatizer i bio i ostao predsednika Gadafija, koga nikad u životu nisam sreo, ni u Libiju išao. Šta hoće da kaže time? A ovo što se vas tiče, ova demokratija aplauza, ona je u teoriji obrađena. Ona je u teoriji obrađivana kad su obrađivani totalitarni sistemi. Ta demokratija aplauza vas lišava potrebe da razmišljate. Najlakše je aplaudirati. Pazite, pa primati koji nikad nisu uspeli da postaju ljudi, naučili su da aplaudiraju. Primate kod šimpanza, doduše gorile se busaju prsa, ali u ozbiljnoj raspravi nema aplauza. Ovde je borba misli.